Danas je svečano otvorena nova poslovna zgrada Ingrid Schneider Electric Hub. Zgrada smeštena na mestu nekadašnje fabrike Nov Kabel u industrijskoj Bezbroja predstavlja prostor koji će služiti kao razvojni centar. Ingrid će u budućnosti predstavljati pravo mesto za rad i razvoj softverskih rešenja za čitav svet, koje omogućuju efikasno upravljanje elektroenergetskim mrežama i na taj način omogućuju kompletnu zelenu tranziciju, priključenje obnovljivih izvora energije, punjača za elektromobile i stabilno napajanje svih potrošača širom sveta. Novi centar za istraživanje i razvoj služit će kao mesto okupljanja stručnjaka iz oblasti energetike i automatizacije. Ovaj objekat nije samo važan za Schneider Electric u Srbiji, već je jedan od najvećih objekata koji je posvećen razvoju softvera. Ovde pravimo buduća rešenja kako bismo digitalizovali električne instalacije i opremu, a to je tržište koje je trenutno u porastu. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić ovom prilikom je istakla koliko je postojanje kompanije Schneider Electric i kompanija sličnih njoj važno za razvoj naše države. Izvoz IKT usluga ili vrednost izvoza IKT usluga u prvom kvartalu ove 2023. godine je neverovatnih 786 miliona evra, što je 44% više nego izvoz IKT usluga u prvom kvartalu prošle 2022. godine. I ako ovako nastavimo, verujemo da ćemo ove godine imati ukupan izvoz IKT usluga iz Republike Srbije od neverovatnih 4 milijarde evra. Pre samo 10, odnosno kada dođe kraj ove godine, to će biti 11 godina, 2012. godine, taj izvoz je bio samo 375 miliona evra. Očekuje se da će ova zgrada postati središte inovacija i saradnje između kompanija, vlade i stručnjaka, doprinoseći i daljem razvoju energetike i tehnologije u regionu. Druga veoma dobra vest je završetak pregovora o ugovoru o nabavci pametne mreže između Schneider Electrica i EDS-a. Ovo je važan korak za Srbiju na njenom putu da energetske tranzicije, jer će omogućiti smanjenje gubitaka na niskonaponskim i srednjenaponskim mrežama za prenos električne energije. Pored otvaranja nove zgrade, potpisan je i ugovor između Elektrodistribucije Srbije i ove francuske kompanije o automatizaciji srednjonaponske mreže tog preduzeća.